Čau, narody. Evo jednog jako kratkog videa, ali vrlo korisnog, koji možete da, iz kojeg možete nešto da naučite za one koji ne znaju. Pločica kao pločica, ova nije bitna. Poenta je da ovo je napravljeno jako davno, kao jedna od verzija napajanja za gitarske pedale koje sam pravio. I kao što vidite, od stajanja bakar je oksidirao. Sad recimo, ako hoćete da lemite, to će da lepo moćete da lemite, ali imat ćete malo problema. Hoću da vam predstavim olovku sa staklenim vlaknima, tako zvana staklena olovka. Nisam plaćen da reklamiram. Ne znam zašto nisam potražio ranije. Znao sam da mi treba, kao nabavit ću, x puta mi je trebala i nisam je nabavio. Vidite kako izgleda ova površina. Recimo, ako hoćete da lemite, imat ćete problem. Međutim, sa ovom olovkom možete da ispolirate tu površinu i da je pripremite za lemljenje. Vidite kako izgleda. Naravno, neću ja cijelu pločicu ovu da čistim, neću da trošim olovku bez veze. Poenta je samo da vam pokažem kako to radi i zašto je jako korisna. U onom videu, kad sam onaj čip skinuo, kad je onaj kontakt bio crn i nije hteo da se hvata kalaj, sa ovom olovkom to može da se reši. Ta olovka može da izađe poprilično. Košta samo 900 dinara. Verovali ili ne. Kupit ću još jednu. Leba ne traži. Ne znam zašto nisam kupio ranije. X puta, tek kad sam... Kad mi je zatrebalo, onda sam shvatio da mi treba. Evo kako izgleda. I samim tim će kalaj bolje da hvata. Neću da dužim, video je završen. Zove se Glass Fiber Pencil, 4 mm je. I to je to. Hvala na gledanju, pozdrav, vidimo se u sledećem videu.